Pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, dobrodošli na moj kanal Igra i ovo. Danas ću igramo jednu novu igru, Dusk and Man. Pa hajde vidimo čemu se tu radi. Idemo na prvi, na početnu igru, da vidimo čemu se tu radi. Ja koristim joystick, tako da vama ako budete rešili da igrate ovu igru i da skinete, vama će da se vide kontrole na ekranu. Igrice za Android i iPhone. Igrice velika 65-70 MB. Tako da je nije puno zahtevna, a dobra igra. Ko voli Super Mario, Alex Kidda, pričam o starijim generacijima, ima i ova igra da mu se svidi. Jako je dobra. Pa hajde vidimo čemu se tu radi. Radit ćemo serijal ove igre. Evo, krećemo igru. Dobro. Idemo pravo, novo udaramo. Novo skačemo, dobro. Idemo skok. Kupimo parice. I naš prvi neprijatelj. Radimo za sad uvodni deo, da vidimo čemu se radi tu na igri. Igrica je jako zanimljiva, treba da spasimo seljane neke. Koliko sam ja razumio malo pre. Evo je. Smrtav neko si. Evo imam još jednu. Udri ga. Idemo dalje. Oho, para, para, para. Sve skupljamo. Idemo ovde, skok. Jabuka za energiju, mama energija puna. Dobro. Save, save game. Dobro. Okej. Idemo dalje. Iš čobani budale. Pežbe mojim udaraš. Ti si mrtav, uzeli smo dva zlatnika. Idemo ovde gore, da vidimo što ima ovde. No vidi ga čup. Na, vidi se nam pomažu. Mogu ja to, ne mogu. Još jedan save. O! Gde ste bre, prijatelji? Nismo se videli odavno. Dođi ti. Dođi te i pokažem pravac. Ček, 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 ček da ti ja pokažem. Bam! Mrtav si. A, nećemo još pravo, imamo razbijemo ove čupove. Vidimo šta ima. Idemo gore. I prešli smo prvu obuku. Ovo je i dvojica mnogo smešna. Ajde, ja po njih idem. Nadam se da ste uživali u prošlom serijalu Golden Axe, starije igrice Segine. Idemo na sledeću misiju, da rešimo za čas. Ja ovaj Crash Royale jako dosadan. Dobro, otvaraj to, da vidimo šta smo dobili. Je, pare! 750. Okej. Kupujemo to. Je! X, aha, znači, sad smo se levelovali malo. Idemo na sledeću misiju. Da rešimo ovo za čas. Ovaj uvodni deo.
Jako lepa igrica. Idemo, misija 2. Ajde, krećemo. Ima još neka priča. Idi, begaj. Zvezdica za nas. No, ja rekao ima nešto dole, pa se topuje. Aha, moram da ga gađam sa zvezdicama, pa dobro. Čujemo, na krug, pa dobro. Mrtav si bre. Dobro. Idem. O, vidi neka skrivena parica. Evo su još zvezdice. Nisi ti ubio? Pa koliko to imaš energiju? Batak. Puna mi energija, tako da nema potrebe. Motor si. Usto slaba zvezdica može razbije čup. Dobro, sigurno može i oružje da se nabuđe. Ovo vidi, dobio sam puškicu, čoveče. A, na to menjam. Dobro. Evo ono za sad zvezdice. Istrošim ovoj zvezdice. Boga mi sveće da ih istrošim, da ću sačuvao neko. Ste mrtvi? Idemo preko puta. Zastao sam samo malo, vidim da li nema i ovde neki čup. Si mrtav? Umri više, čovječe. Vidi ovaj oblačić. I gori ima pare čeće. O, skriveno nekako mesto. Što mi je skriveno. Dobro. Ovo je početna slika, vidjet ćemo da ostale. Trebam da uđem ovde. Pritisnem tu. Dobar dan, dobar dan. Dajte mi to oružje. Hvala lepo. Uj, radili smo jednu sliku za uspomenu. Vidio im bazuku čeče. Da, da ne trošim oružje čeče. Sam da to? Hvataj. Viš tu mi se plezi je. Dobar dan. Dobri ljudi. Ne, ne, ne. Upade u vodu. Kako sam vas kršio. A vidiš njih, čim mu baciš vodu, on je odmah mrtav. Idemo dalje. I završili smo. Opa. Ima štite. Završili smo drugi uvodni deo. U sve ih pobi. Sad će se žali. Klej, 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 klej. Kakva priča, čoveče. Savršena priča. Idemo otvorimo ovaj kočak. Da vidimo šta smo ovdje dobili. Dobili smo 250 golda, može. Daj, pare nam trebaju. To da kupim. Yeah! Znači, zadržim udarac i puknim ga. Dobro. Znači, kupim još nešto, mogu ovo da kupim. Ne mogu. Dobro. Idemo na treću misiju. Treći uvodni deo. Da, da. Šta se ovdje dešava?
šta, ja sam kao sledeći. Ali ti ne znaš da sam ja kupio ono... Eto. Zmaj udarac. I još jedan put. Mrtac. Tako. Idemo dalje. Da sebnemo ovde. I vidi jabučica. To nam ne treba. Puni smo s energiju. Uša. I udarac. Kako sam ga sretnuo. Gotu si. Još jedan put. Jo! Ajde, dođe. Čekam te. Dobro. Vidi ova palica ovde. Ohoho. Dobre. Jer imamo da još nešto nema. Ne znam da li sam napomenuo da će uradimo serijal ove igrice, tako subscribeujte se na moj kanal i uživajte. Da pogledamo i da dobijemo nešto. Ok. Dobro. Dogovoreno. Buy, no buy. Neću ovo da razbijam, pošto će ide reklama. Gleda koliki robot. Hleba dvojica! Juriš! Ča sad, u pomoć kao, a? Evo stiže u pomoć. Pa ništa mu ne može ovo i moji noževi, mora ga udarati. Beži! Opa! Šta ćeš sad? O, zakačim. Evo ti nož. A, ovaj put nisi. Jao, sine, iscurela ti baterija, a? Dođe vam. Brže, gotov je. Ubio sam ga. Yes. Svaka meni čast. Ljudi, to bi bilo to. Za sad. Radit ćemo serijal, tako subscribeujte se na moj kanal i uživajte. Obavezno ostavite, pritisnite zvonce kako bi vas obavestio za sledeći klip. Do sledećeg viđenja, veliki pozdrav, samo da ispratim ovo. Oro javi se, oro javi se. Oro pao, oro pao. Veliki pozdrav ljudi. Vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav.